Ove devojke koje sve vreme tu klimaju glavom imaju reakciju, što imate da dodate na ovu temu? Ja bih dodala da sam nedavno u autobusu pročitala jednu sjajnu izjavu, odnosno rečenicu Margaret Thatcher, da ukoliko žena se odluči na taj korak da oprosti prevaru, da nikako ne treba da je podgrava mužu svakog ručka ili večere. Odnosno svakog ručka. Aha, da mu stalno to... Da, da, ili oprostiti i zaboraviti, ili jednostavno razići se. Razići se, tačno. Izvini samo gdje Ivana. Malo prije ste komentarisali ono vezano za odnos majke i sina. Dobro. Mi smo komentarisali jednu izjavu koju sam ja stavila onako na Facebooku, koja kaže muškarac koji se ponaša prema ženi kao prema princezi, samo dokazuje da ga je odgojila kraljica. Da. Pa to je tačno. Kako su mudre. Eto, eto. Dobro, i onda samo rečenica. Devojke danas kada su strasno zaljubljene ili strašno zaljubljene, da li to da pokazuju svojim muškarcima ili ne? Ma ne, nikako. Zašto ne pokazuju strast? Ne, da su zaljubljene, da li da mu pokažu da su zaljubljene ili ne? Ne. Ne? Pa ja mislim da jedna sam uverena devojka može da pokaže, ali da to istovremeno mu pokaže da ne može da radi, da ne čeka samo njega, da ima svoj program, druženje sa i ostalog života. Znači pokazivanje sa zadrškom, to misliš? Da, da, da. Da se ne skače na telefon, da nije uvek slobodna i dostupna. Aha, nisu dobro. Ali da može da mu pokaže da je stalo, što da ne? Dobro. Mislim, treba da mu pokaže. No, treba. Pa da, i ako je stvar s njegove strane nije istinita do kraja, onda bolje što kraće traje ta čitava veza. I ja sam za to, slažem. I ja sam za to, mislim, zašto da ne pokažem muškarcu da sam zaljubljen u njega ako jesam zaljubljen? To je svom partneru. Pa da, pa ako ti povrediš da fali, malo te povrediš. Dok je dobro, bit ćemo zajedno. Kad ne bude valjalo, okej, mislim. Ono, ima život i posle tebe, mogu sa tom, mogu i bez tebe. Jedan se otegao, drugi se protegao. Što kaže Lepa Lukić? Kaća, ostade ti bez... Kad nije zaljubljena. Kako si joj ti rekla, ja bi te prebila posle ove emisije. Ako dođeš kući posle, ne znam, ove bane, šta će se s njim desiti? Pa ne, nije tako, samo sam realna. Realna si? Samo sam realna. Znači, dođi se zajedno. Ja bi te prebila za realnost. Dogovorit ćemo se. Dogovorit ćemo se, dobro. Varujem od otpora. Od otpora. Od otpora, dobro. E, jedan od ljubavnih saveta glasi da posle veridbe, a pre venčanja, ako pratite taj protokol pa ide jedno za drugim, treba početi zajednički život. Pod obavezno. Šta smeješ, Stojo? Tako kažu, brez, ovo nisu moje izrede. Ovo su pravila ponašana. Svi ono jako romantični. Čekaj, najveći izazov sa kojim ste se suočili kada ste počinjeli život u dvoje? Pa dobro, sve ne gledam. Evo ja ću da kažem Maringov, savremenika Jesenjina, on je samo napisao jednu fantastičnu rečenicu. Fiziologija i fiziologija. Početak života u dvoje sudara nas sa određenim prostorijama, realnošću. Dobro, tačno. Tako da, mislim da je važno da se suočimo prvo sa sobom, a onda sa drugom osobom. Što znači, kad si ti za život u dvoje? Odmah ili da li si za život u dvoje pre braka ili nisi? Ja sam njom što možda nisam dobar današnji gost. Jesi, meni si ti najbolja. Uopšte nemam nikakva pravila kad šta. To zavisi od čoveka do čoveka. Da. Od muškarca do žene. Slažem se, znaš što kad kažu, ne, treba prvo da živite zajedno, 6 mjeseci, 3 mjeseca, znate ta pravila što vam postavljaju pre nego što shvatite da treba s njim da provodite život. Ali ja mislim da to u principu, mislim, možda daš s njim na jedan vikend bre, pa da ti bude jasno ono s kim si se sastao. Da ti ne treba život u dvoje, to je moje mišljenje. Da, možeš da provedeš to nekim 40 godina i da shvatiš da si potpuno suludo provodio 40 godina. I on, nažalost, da. Da, imamo primjer. Dobro. E sada, šta po vama ubija romantiku života u dvoje? Ja sam ovde najjednostavnije, ali stvarno ove stvari koje sam ja navela, nemojte da mislite da su suviše prozaične, a to je da ja mislim da ubija romantiku u dvoje to da vas muškarac vidi kada se vi doteruje. Pa eto, ja sam to rekla, fiziologija i fiziologija. To. Da te gleda kako depiliraš noge. Na dva načina da može se posmatra. Da, evo ja ću sada da uprostim. Znači, da te gleda kako depiliraš noge. I ne daj Bože, ispod ruke, još gore. Da te, ne stvarno, da te gleda kako čupaš obrve tamo. Pa još i neke druge stvari. I sad ne idem do detalja, ima one strašno, žene imaju, Bože, ajde ispričat ću one viceve kada provedu sa muškarcem noć, a onda posle treba da idu u toalet. I da tu sve žene imaju najsimpatičnije anegdote. I tako neki detalji koji su najsmešniji. E, sad sam upravo. E, upravo sam. Da sad ne ulepšavamo stvarnost. E, šta po tebi u tom najprozaičnijem smislu ti ne dopuštaš da tvoj muškarac vidi? Šta? Uvijek treba biti onako, gledati. Ne može stalno, pogotovo imaš nekog s kim živiš,
da budeš stalno sređen, doteran ili... Pa znaš šta, ima žena koja su stalno na štiklom i našminkan od ranog jutra. Da, ali ne treba baš dozvoliti da... Da te vidi svakako. Da, dobro. Šta se trudite, da vas ne vidi kako? Da bude namirisana žena, pre svega, da bude istuširana, da lepo miriše. To je osnovno, ako živiš nekim u kući, da nijednog trenutka ne budeš nešto oznojena, nešto... Zapuštena. Ne moraš da nosiš trenerke, neke odvratne, neke kućne haljine. Možeš bar neke dobre farmerice, recimo, malo neke podignute štiklice, malo lepo... Ne moraš da budeš ni našminkan u kući, ali ima načina da neka majčica... Dobro, mislim da je to jedan od načina da se ubije romantika, da ti budeš flekava i masna od 24 sata, s jedne strane. Ali valjda smo mi same sebi dobar kriterijum. Onaka kakve ne želimo da budemo ni same sa sobom. Pa žene se zapuste vremenom, Vjera. Znaš, slažem se. Nijedno ženi nije prijatno da bude prljava, ali dešava se, verujem. I gledam kad nekad idu samo poslugu pre našta liče. Ne, razumeš, stvarno. Znači, ja mislim da voda i sapun ošte nisu tako skupi, vrate. Jeste, da se malo sredi. No, oni su tek druga priča. Da se još više zapuste, da se ne lažemo. Da, da. Krče za medalju. Onda ih treba terati. Šta onda? Onda ih treba terati ili se zapitati sa nam šta smo mi loše tu uradili. Jeste, ja bi se uvijek zapitala zašto se one deraju više zbog mene, mislim. Da. A to hrkanje, to je jedan od glavnih razloga razvoda brakova. To kad sam videla da statistika kaže da se najveći, jedan od najčešćih uzroka razvoda brakova hrkanje, ja nisam mogla verujem. Se razvedem što hrče, mislim, ne razumeš. Imaš to iskustvo? Nemaš ti, ali i svoje okoline. Pa da, da. Imaš? Kako ne? Stvarno, razvodili se zbog hrkanja? Da. Koliko ga je trpela pre toga? Dugo. Dok ga nije ubila. Mira Stupica je uvek imala odvojene spavaće sobe. E, da, to sam baš htjela da kažem. To je super stvar. Victoria Beckham ima odvojeno na toalet. E, to za to jesam. To odvojni toalet i meni je to super. Ako možemo tako, ljudi, nemajte sad da pričamo. Pa standard je sad drugo, naravno, nekim nadrealnim stvarima. Nema ljudi ni jedan pismeni nekada kamo da. Ali ako možeš... Ali kod nas smatra ako se odvoje sa spavaćim sobama, da je to katastrofa, da je to kraj braka. Da tu nešto nije uredno. Pa da, ne bih baš sad odvojam sa spavaćim sobama. Ali ne mora da znači, to je najbolje. Odvojene spavaće soba? Da. Pa da, možeš da pređeš kada... Jel ti imaš svoju, on svoju? Imam. I zajedničku i odmah. Pa to može da bude čak ljubavnog... Samo kuze cimer koje smo slobodne, kažem, jesam ili nisam. Da. Ti se nekako skradeš i utiš kod njega. Naravno, ali imam nekad, kad imam neke svoje trenutke, da želim da budem sama, da spavam sama, da gledam televizor, da čitam knjigu, uopšte nije važno, jednostavno želim da budem nekako da imam svoju privatnost. Hvala Bogu, pa mogu sebi da priuštim dana. Pa dobro, to je naravno stvar, ali... Da dođem do toga. Samo da ne dođete do odvojenih ulaznih vrata, to je frka. Ne. To je već ozbiljan problem. Ne. Dobro. E sad, šta vas je danas u zrelim godinama stidi sramota pred partnerom? Zato što nekako kad smo tinejdžeri, onda nas ništa nije sramota i stid, kad smo klinci. Onda vremenom valjda to ide sa zrelošću, kažu. U zrelim godinama postoje neke stvari koje te sramota i stid. A onda s druge strane kaže žena da je to potpuno isto. Šta ti je bilo sramota i stid kad si bila klinka, to ti je isto i danas. Je li ima nešto što vas je specifično sramota i stid pri partneru? Mene stvarno ništa nije sramota. Verujem da me neće biti sramota ni u poznim godinama. Ništa? Jer, pa ne, mislim, ono ako se budem udavala, to je kad se budem udala, sigurno ću se udati iz ljubavi, jel' tako? Sad neću sigurno, jer ne volim. Ja ne znam šta je vama. Pa šalimo se, bre. Pa mislim, shvatit će čovjek pogrešno. Ne! Znači, udaću se iz ljubavi, iz te ljubavi će se izroditi deca, jel' tako? Pa zašto bi, na primjer, mene bilo sramota nečega? Ili opet, vraćam se na tu temu, zašto bi mi bilo sramota mojih neizdepiliranih nogu ili toga što od mene vidi kako čupam obrve? Da naravno, ja se trudim da moje noge i obrve budu u fulu. A u fulu se to kaže, dobro. Dobro. Ima li neke sremote danas, jel? Ima. Mene je sremote dugih telefonskih razgovora sa drugaricom. Jao, da znaš, i mene je to počelo kad se počeo živati. Nešto mi glupo da je telefoniram, a on tu debleji. Jel to misliš? Pa da. Pa da. Pa ne, stvarno, jeste. Žargonu debleji. Da. Pa da, nekako mi je to... Dobro. Jel ima nešto što... Trudim se da to izbacim. Dobro, dobro ideje. Ja ne bih... Eto, ja se trudim da budem doterana. Recimo, to ne bih sebi dozvolila da se zapusti nešto, da počne da nas neke vunene čarape. Mislim, čim on izađe i oboje vunene čarape, mislim, naravno. A čim on izađe, ti si druga žena. Veže glavu i tako mušem kućnu kaljinu. Ali dok i tu to ne. Te stvari postanjam, znači, skroz da se ne vide, da postoje uopšte. I samo štiklice neke, tako. Dobro. Ja bih htjela da kažem možda potpuno drugačiju stvar, koja je meni vaša. Ajde. A to je da, dakle, govorimo o doterane, lepe,
Vas tri ste ovde potpuno fascinantne. A ti kao nisi. Pa dobro, ja sam tako. Pa dobro, casual si odeveno, ali ne. Ali je sve u ovde. Si htjela da se razlikuš od nas i namjerno nisi. Pa dobro, ona inače drugi, mislim, drugi tip i karakter. Pa bez obzira, neka je devojka, to nema da hvali, ali divna si bila. Ali šta hoću da kažem, lepe, doterane, mirišljave, sve to u redu. Ali meni je jako važno da sa tim čovjekom sa kojim mislim da sam u ljubavi, dobro, da taj osjećaj, ako ću jednog dana biti ružna, debela, bolesna, dobro, da će on biti pored mene. Daj Bože da nikada ne bude. Ali taj osjećaj je jako važan. Yes. Dobro, na tom, ajde sad... Znači da on ne poželi da i on bude pored tebe tada. Da, taj moj osjećaj stomačni, da taj čovjek će biti pored mene. Ako on neće, ako ja nemam taj osjećaj, ja odmah odlazim. Znaš ti šta je jedan od dobrih testova, sad će neke ono, intimne stvari iz mog života, ali recimo ja tako kada sam imala neke nedoumice, da li treba da nastavim ili ne, već sam uvijek razmišljala, Bože, kada bi se meni nešto desilo, u smislu da se nešto razbolim, da li bi on bio prva osoba koju bi ja pozvala tako telefonom je, i da li bi on bio prva osoba koju bi ja voljela da vidim pored svog kreveta, ne daj Bože, jednom danom bolnici. Yes, zato što i kad mi... sam shvatila da to nije ta osoba i da bi prije pozvala tako mamu je nego njega, ja sam prekidala. Znači, sam taj osjećaj, samo pomisli to, aha, vidim želudac mi ne da, da to bude on, ja prekidam. Jeste, zato što je u redu da mi budemo lepe, doterane, ali samo govorim, malo bi volao se vratimo na to, taj neki osjećaj, na suštinu, suštinu ljubav. Jasno. Ali ima i ono, kaže, kad god govore ljubavni parovi o vernosti do groba, niko ne misli na svoj grob. To mi se znala, ali dobro.